za naše pobratime Jagođane. Želela bi da se zahvalim prvo Jagodini na ovako lep, kako da vam kažem, lep projekat koji su oni odradili i to sve. Spremili smo neka igra arapska i tako nešto slično, isto tako neka igra. Ja sam koreograf tih igara, znači imamo dve igre. Imamo devojčice dve, evo ova i ova, koje su unutra, igraju čučak i njih dve. I opet ti si prva pošala, za što te pratili, jedno modrili, za tvoju slavu danas pevamo. Zvezda je Lige šampiona, ima nas 200 miliona, dolarke i bench, sve. Znate li vi, momci, da je ciganska pička za 3 stepena toplija od obične? Naučno dokazano.